A kako kaže da ne vredim... A kako kaže da ne vredim 300k, ako ja to čujem iz njegovih ruku, nego 10... Ruku. Vatica je pomešao na dimenzije. Ne vrediš 300k. A što je ovako tiho, brate? Je ovo tiho? Ko je bre ono, bre? Volume master. Nije, ne bi trebalo da treba volume master, te bre ovde. Ja mislim da je on baš daleko od mikrofona. Mislim, brate, da je zbog tastature. Tišina, aj tišina. Imam te tripove, znači kako ja mogu da kontrolišem svoj na primjer lupam kad će da mi padne na pamet. Ti sad možda ti baka prase lupam. Ima smisla. Ja moram da vas pitam, ljudi. Jel se vama ovo desi nekad? Jer znaš koja je fora? Brate, ali upravo je Lil Stay zato što meni se nekad neke razne čudne misli jave dok... Da, čudne misli da, ali nikad se tebe nisam sjetio. Ali kad bake raste, stvarno. Meni se, brate, stvarno... Strah me da kažem što meni pada na pamet. Neke stvari treba zadržati za sebe. Pa ja mislim da ću ovde da povučem liniju... Da povučem liniju i da stanem. Da, uredničku crtu. Tako je. A uzo si na ženu. Meni da posle onih slika. Ladno, brate. Naprimjer. Strašno. A vidi što Stevica i Čupovi kao prave hoće naprave hype kao Bobby i Luka Silni. Al tebra, nije to, brate. Izgleda da ljudi ne žele da vide taj meč toliko, a? A ne, ali znaš zašto ja mislim da niko neće gleda ovaj meč? Ja mislim zato što Buraz Čupavi tiktoker je ono nebitalac baš. Stevica je isto nebitalac, kao nije da vređa nijednog drugog, ali Stevica je dovoljno iznervirao ljude da ljudi hoće da vide da dobije batine, jel da? I onda kao, što bi neko gledao Čupavog? Bolje je tera da vedemo nekog ko može potencijalno da prebije Stevicu ili generalno, ne znam, brate, šta mislite? Ja mislim da će Čupovi da ga prebije svakako, brate. Ma, bre, nezanimljiv meč masu. Da, ne reš. Ne znam, smislit ćemo. No contest, brate. No contest. A, kako? Kaže, Stevica postao musliman. A, kako to izgleda? Kako ti kada te molim za oprošti, brate? Ja ne mogu verujem tera koliko ovaj čovjek krenuo dobija pregleda posle boks meča. Gledaj, lajkovi, pregledi i sve, gledam. Kada je molim za oproštaj. A kako to izgleda kada je molim za oproštaj? Pa, to izgleda ovako. Ljubavi, molim te, stani. Absolut Cinema Premium gluma. Nije luks Samo još. mi saslušaj. Brate, ali koliko sam ja bio spaljen posle jučerašnjeg live-a. Znate koliko sam ja bio mrtav. Ja ne znam, sva energija je napustila moje telo, brate, posle onog live-a. Ne posle live-a, nego posle sati vremena onog live-a ja nisam više snage da mrdnem. On kad se uspalio, ja sam mislio strujeće da ne stanete u stanu. Da. Samo mi saslušaj. Samo na minut, molim te. Oprosti mi. Shvatio sam koliko sam pogriješio, samo mi oprosti. Učinit ću sve za tebe. Ako treba daću i život. Ja ću se rasplakati. Koje su to, druže? Da, suze su mi pune očiju. Ja ću se rasplakati, to stvarno, brate, radi na emociju, da? Kassandra, brate, strašno. Ja, nije do mene samo, ljudi. Ne, emocija radi, brate. Da. Samo molim te. Vidi, plače lik. Plače lik, bre, alo. Nije voda ko Tony Montana kad je sipao. Pa ne, ali ovaj, brate, plače, bolje glumi nego Nikola. Prosti mi.
i neće više Lako nikad njemu se- da zaplače, brate. A? Samo se sjeti kako je izletao iz ringa, brate, i plače mu se. Iz Linga. Iz ringa. Ajde, već, kreteno, edi govna. Ova priča, to izgleda ovako, jel? A, da. A, dobro, relax. Te vrak, kako? Ali ovo što kače ovaj BFC, fake BFC koji samo trpa Luku Silnog, brat. Svaki u TikTok ono trpaju Luke Silnog, brat. Ja, Ali dobar je. ne, realno. Bil prihvatio boks med sa Nixa Zizu kod bake na eventu. Pa šta ja znam, nakon u željama možda bi, ali previše bi ono dobio na popularnosti, to je men problem, znaš. Previše je postao popularan. Ali, Ko je, braćo, kompleksaš, bre? da, zamislite, vrate, kompleksaša protiv Nikse. O, evo to je lik živ, brate. Zamislite boks meč kompleksaš vs Niksa Zizu, brat. Kakav bi to bio sudar OG Titana, brat. Ja mislim da bi to svi upalili da gledaju, jer bi ih tako pukla nostalgija, da je to nemoguće, brat. Jel da? Kompleksaš bi ga ubio. Buraz, ne znam, nisam baš siguran. Niksa je sivonja, jak je ko zemlja, brat. Niksa je stvarno jak, brat. Kompleksaš koji peči, smara ga popularnost. Pa dobro, to jeste zapravo. On je bio popularan pa je prestao da snima. Kulac. Kulac ga vala. Ne znam. To je bio jak meč, brate. Šta neći ko bi dobio? Stavi glasanje, Mile, stavi glasanje. Ko bi dobio, brate, kompleksaš ili Niksa, brate? Nisam čuo do njega, jebote. Šta nisi? Koliko dugo nisam čuo za kompleksaša, brate. Kako nisi, evo me, tu sam svaki dan. Pa samo za tebe jesam, brate. Za sad, brate, više ljudi kaže kompleksaš i to 70% ljudi kaže Zilja, vi specijalni gušter. Zato što ima već hejt, brate. Jeste, ima već hejt, ali gledali bi ljudi ovaj meč, brate, havarično bi ljudi gledali, brate, sigurno. Ja ću se konsultovati sa Ne, ovo su čuli, a čekaj, da, ovo su gledali, a na što me zanima, gde je onaj, brate, gde je Buraz video gde Kristijan priča, ovo moram da refreshujem, jer ja nisam ovo refreshao. Vidim, stani. Da, imam ovde TikTok. Da. Imam TikTokova kako hoćeš, brate. Spremio sam vam kontent strašan. Ok, lil. Glavo, baka prasa ako kaže da ne vredim 300.000 evra, onda ja ću mu tražiti 600.000 evra, kaže Kristijan Možda Golubović. traži samo. Ste, koga vi pominjete? A kako kaže da ne vredim, Koliko? a kako kaže da ne vredim 300k, ako ja to čujem iz njegovih ruku, nego 10, Ruku. Vatica je pomešao na dimenzije. Ne vrediš Znači, iz njegovih 300k. ruku. Sve ti jebem. Pa dobro, jebeš u mater, brate, ono, da li je iz ruku ili iz usta, isto sranje drugo pakovanje. Veliki pozdrav za Kristijana ovim putem, W u chatu. onda ću da kažem 600 da mora da plati da bi mu ja išao. Fuck, što sam se zajebao, jebote, što sam na ruke otišao da mu kažem? Jebote. Onda ću da podebljam. Pošteno. Nemanja je varao Magdalenu Marija. Ne znam, šta vi mislite koliko vredi, brate, Kristijan Golubović da mu dam love, brate? Sve zavisi s kim se bije. 20k, ja mislim 20k, brate, ono, ne znam. 30k, ne znam, ono, u nekom paralelnom univerzumu možda, brate, ali više od toga, ne, brate.
ne znam. Kako da čuješ iz njegovih ruku. Ne znam da li bi on donao toliki hype koji vredi te pare, znaš? A ne bi, brate. U godinama je čovjek. Ja mislim da ne bi, brate. Ja mislim da ne bi. A ima i neki snimak gde kaže da će da bije ovde. Treba mi za hranu 15.000 evra. Nakon što je prvo tražio čak 300.000 evra za ulazak u ring, Kristijan Golubović sada drastično spušta cenu i javno se nudi Baki Prasetu za naredni BFC turnir. Golubović kaže da je cifra Inače, samo jedno da se izjasnim, nabijem kurir na kurac ovim putem. Čisto da se zna. od 300.000 bila izrečena u afektu, te da mu je realna tarifa 50.000 evra. 50.000 evra, brate. A da, rekao da mu treba 15 samo za hranu da se sprema. Jer mu je, kako tvrdi, potrebno 15.000 evra samo za hranu i pripreme. Pa šta, da mu ja ne platim da nema boks meča, on neće da jede. Ima da odradi vegetaciju, šta ne razumem. Fotosintezu, brate. Vagiju, doručak, ručak, večera. 50.000, ne znam, buraz, ne znam. Rekao sam Baki da može da dovede Bizu sa lopatom za sneg, Džeka sa šipkom i Filipovića sa nunčakama. Šta priča, brate? I sva trojica sa mnom da se biju, a ja golim pesnicama sve da ih naslažem. Što najče, ja verujem u to, brate. Da, to bi se desilo. Ja verujem tebra Onda zaslužuje 50.000. Da mu dam 50.000 da ima meč protiv Marka Džeka, Bize i Marka Filipovića u isto vreme. A bez oružja. Bez lopate i ovog, da. No, ništa onda. Ja naslagao bih sigurno. Daj bar lopatu za sneg, brate. Tere, ja mislim da bi on njih trojicu prebio, brate. Bez zajebavanja. I ja im neki osjećaj... Ja mislim da bi se uplašili oni njega, da. Ja mislim da bi se oni uplašili njega da bi ih on prebio, baš bi ih prebio, buraz. Jer kao strašan je Kristijan, brate. Znaš, jeste mator, ali, brate, strašan, ono. Znaš, da ga vidiš na ulici, nije ono kao baš da kažeš šta je bilo matori, buraz. Ogroman je, buraz, ima ručerdu kad te zvizne, brate. Ne znam. To možda, brate, da napravimo, to da organizujem 3-1 i dao bi mu 50.000 evra. Realno, brate. Realno, brate. Šta pričaš, Bako, imaš 60 godina, stilu na 3 ne može sigurno. A ne znam. Može, verujte me, čovjek sila. Ne znam. To je bio spektakl svakako, brate. Rekao je Golubović. Mogu ja da se bijem i sa petoricom, 5 mečeva za redom da bude, ali onda hoću 50.000 evra po meču. Šta je to? Šta kaže, previše za njega daš 50k, a Boja podiš tih 50k, ma ne, brate, nemojte vi da se brijete za pare. Svako tebra, ja ću napraviti BFC 2 da bude ono ludilo hype, da bude baš onako, da bude baš izdrkavanje hype, izdrkavanje content, izdrkavanje event. Ne možete se brijete vi oko toga koliko će vam kome dam para. Vi sve što treba da uradite jeste da kliknete na aplikaciju i da uživate i da gledate. Zašto ću vam prirediti show? Ja mislim da realno vi znate da ću prirediti show kakav nije zapamćen. Realno. Ele, ajmo dalje da vidimo, brate. Kaže, you can do it, baby. Znači, brat, ovde jadan slika ribu. Gleo, znaš se ovo, vi koliko ljudi je okolo i vidi ovo. Brate, iskreno, da Mileni padne na pamet nešto ovako, ja, evo, javno priznajem da bih je gurnuo niz padinu tera da se napravi grud od nje, brate. Naš fore je što, moj jedini uslov kada putujem jeste da ja ne slikam, ne zanima me. Povešću ti fotografa ako treba da spava negde odvojeno, pa idi s njim se slikaj, nije problem, ali ja slikati neću. Ja ni jednom trenutku neću uzeti telefon sad ovako i da ono slikam photoshoot, razumeš? Nema, brate, trika, brate. Nema trika. A na kolena? Ma, brate, ti možeš na kolena kad hoćeš, brate, dođi vamo. Dobro. Šta sam teo? Tako da, brate, iskreno,
Ovo je meni onako baš heavy da riba traži od lika, ali ono, bože moj, brate, svakom svoje, brate. Očigledno liku ne smeta, tako da ono, double vez za njega, brate, šta? Da li bi Tamara... Tamara Bojanić kaže koliko bi para tražila za box match. Slušajte sad ovo, ne znam šta je s ljudima, ono što je Vaso, sećate kad je pričao da ljudi se razbacuju nekim sumanutim ciframa koje nikako nemaju smisla. Slušajte sad ovo. Smela da se bije s Anđelom Vešticom na Bakinom BFC-u. Da li bi Tamara smela da se bije s Anđelom Vešticom na Bakinom BFC-u? To mi je jako dobar meč. Iskreno, Tamara Bojanić vs Anđela Veštica bi bio dobar meč. Sad je samo pitanje, da li Tamara Bojanić vs Anđela Veštica ili Tamara Bojanić vs La Vida Loca, brate? Šta kažete? Mala vida. Pa ja mislim da bi za ozbiljnije uzela Anđela Veštica, brate. Šta za ozbiljnije uzela? Šta za ozbiljnije uzela? Pa kao da bi se spremala, na to mislim ozbiljnije. Aha, ozbiljnije bi pristupila. Da. Da. La Vida Loca, Anđela Veštica, evo da vidimo glasanje je napravio. Milence šta radi. A mora, brate, plaćen je, iako kasni plata, plaćen je u nekoj priči, u nekom hipotetičkom scenariju. Da. Dobro vidi pola, brate, okej, vidjet ćemo, predložit ću i Anđeli Veštici, brate. I vidjet ćemo ko je zainteresovan. A na šta je fora, Buraz? Slušajte sad cifru koju ispucava gospoja. Zapravo. Iskreno ti kaže, to bi bio Anđela brutalan Veštica protiv Tamare Bojanić. To bi bio brutalan meč. Bako, znači kliperi, spremite se, koliko para? To bi bio brutalan Za meč. 10.000 evra. Ti bolestan. 10.000 jedan, druže, 50... Čemu? Hejta me je tu izvređila. 10.000, druže, 10.000. 50.000 evra. A dobro, mislim, mogo se to očekuješ šta kad, brate, zarađuje ko zna koliko. Pa koliko zarađuje Buraz? A i opet, i koliko god da zarađuje Burazeru, ona ne može da dobije veću reklamu nego da se pojavi na BFC-u. Ona ima 2 meseca hajpa pre BFC-a, može na TikToku pravi kontent i ona i La Vida Loca mogu prave kontent. Mogu da se slikaju na OnlyFansu tematski za boks, jer će ovi fetišari svi da uplaćuju i da drkaju na to, razumeš? A posle BFC-a takođe će da imaju hajpa, pogotovo ako pobede, Buraz, bratu, 10.000 ljudi će da uplati OnlyFans o ribi koja pobedi. A one ne gledaju tako, ne gledaju samo koliko će para dobiju. Pa, razumeš, ali ti kažem, 50.000 evra. Tebra, njoj je isplativo da se bije za 5, razumeš? Zato što reklama koju će da dobije, reklama kod mene, evo ja ću sponzorima, otvoreno sad pričam, ja ću za sledeći BFC da naplaćujem sponzorima od 50 do 150.000 evra sponzorstvo. Buraz, gledat će preko 5 miliona ljudi će da gleda meč. Brate, od 50 do 150.000 evra po sponzoru, nema trika da dam za manje, ne zanima me, razumeš? I čekaj, Tamara Bojanić, da ja njoj platim da je reklamiram, Buraz, pa sam ja budala, Buraz. Razumeš? Sti lud, brate. What the hell je ono, nema trika. 10.000 plafona, vidi ono. Za džabe da se bije dobit će mnogo na OnlyFans. Neće dobiti mnogo na OnlyFans, nego jezivo koliko će dobiti na OnlyFans. Jer ću ja da promovišem, ja nju promovišem kao borca, ja kao promoter sam dužan nju da ispromovišem. Jel tako? Ona će dobiti jezivu promociju. 50.000 eura sam potrošila u zadnjih 15 dana. Ti i Anđela Veštica meč. 50.000. A jeste sad 100.000. 50.000, druže, šta ti nije jasno, ja potranim 30.000 ovako. Realno, vi ste tu najpoznatije devojke koje slikaju, da kažem, realno, guzu. to je jedina riba koja bi... Poznati devojke slikaju guzu. Šta? Vi ste tu najpoznatije devojke. Realno, vi ste tu najpoznatije devojke koje slikaju, da kažem, guzu. Realno, to je jedina riba... Ubode Goldi tu i tamo neku foru, brate. To je jedina riba koja bi mogla ono... Da ti nanese možda štetu. A ste skontali koliko svi sada, brate, hoće da prave kontent kao ja što sam pravio ono kad sam raskinuo 24. Kad sam pravio show, kad sam doveo čistačice, pa onda ovo šizofrenije, kad sam nabio limenke. Jeste provali da sad svi na Balkanu kreću da idu u tom smeru, brate? Jebote koji sam ja trendsetter. Stvarno sam, brate, ikona.
Ja mislim da youtuberi kad mene vide i streameri, realno, ma pusti šta su Amerikanci radili, što nisu radili buraz Balkanci? Nisu buraz. Razumiješ, ja sam probio led. Mene zanima, ne zanima, nego ja mislim, iskreno, da kad mene vidi youtuber, Mark XXL, 111 viewera! Double u chatu za Mark XXL-a, hvala te bra moj za host. Ali što sam teo, ja mislim da youtuberi i streameri generalno, kad mene vide, treba da me celivaju, brate, kao ikonu, majke mi. No hate, samo kažem, realno. Ja sam streamerima, evo na Kiku koliko sam doveo ljudi. Ja sam blagosiljao sve ljude koji lajvuju na Kiku i omogućio svima da pređu na Kik da lajvuju. Što niko nije skoro lajvovao na Kiku prema što sam ja počeo? Buraz, otvorio sam svima vrata. Ja gde se pojavim, ja otvorim vrata. Izvolite, uđite youtuberi. Izvolite, uđite streameri. Znaš što sam ja uradio? Očistio sam sneg da oni mogu da se kreću za mnom. Double, ja sam taj koji je, brate, ne mogu pričati koliko sam ja, brate, dobar čovjek. Šta sam ja sad izjavio? Istinu živu. Mi parira, brate. Realno, iskreno ti kažem. Ovo ostalo sve, ako bi trebalo 20 sekundi pljunimo. I La Vida Loka, ja mislim. Šta La Vida Loka? Visoka je. Ti možeš što je visoka, druže, ono, visoka je. Eto ljudi, našli smo protivnika za meč. Sve što si viši, teže padaš. Pa da lakše padaš, majko. Ova je, brate, spržena, brate. Spržena. Ali realno, moramo imati OnlyFans meč, obavezno. Slušajte ovo, imam meč. Imamo volontera za meč protiv Valentine Pavlović. Pazite ovo, prvi, znači jedan meč će da bude Valentina Pavlović. Pazite sad ovo, pričao sam s njom. Dupe, čemu, brate, Valentina Pavlović dupe, brate, prvi srč. Dupe. Ok, znači, imamo interesente. Valentina Pavlović jeste izjavila da želi da odradi boks meč. Znači, ovo je Valentina Pavlović, za vas koji ne znate, znači, to je konstitucija, niska, velike sise, kako se zove, to je otprilike ta konstitucija, a druga koja hoće da se bije protiv nje, koja mi je poslala poruku na Instagramu, izjavila da hoće meč protiv ove, se zove, mislim da je ovako. Nju smo već komentarisali jednom, kad je snimila klip za kocku, pa smo htjeli da nabacimo pečurki. Ova riba je izjavila, random i poslala poruku na Instagramu, da random hoće da se bije protiv Valentine Pavlović. Ja je pitao, jel treniraš, kako zove, jel kao ono, zna da se bije, ne, samo hoću se bijem. Ja rekao, pa jebeš u mater. I rekao sam ako bude meč, razumeš, ona protiv Valentine, moraju obavezu da budu, razumeš, u nekim bikinijima i šorcićima. Realno, svi to žele da gledaju, brate. Svi ovdje na live-u to žele da gledaju. Realno, jel double u chatu Burez za meč da napravim? ISKR, brate. Ne, ali ovo će bude, razumeš, show meč, brate, jebi ga. Biće i dobri mečevi, evo, da vidimo konstituciju. Realno, mislim, ovo je photoshopirano, vidi se, ali to je ta konstitucija. Niska riba, vidiš da je lavabo tebra do struka, znači niska je, mala je, ali kratki neki brus da skaču sise kume, pa... A ne, dovešću ih tebra da mi molitvu čitaju. Normal, buraz, ono, šta mi pričaš? Razumeš? To je ta konstitucija, brate, da se bije protiv Valentine Pavlović. Ja iskreno mislim da će to biti dobar meč. Tako da ja kao matchmaker, realno, možete da mi verujete, zato što sam napravio BFC 1 i napravio sam strašan matchmaking, strašne mečeve, sve je bilo jednako, neizvesno, niko nije znao ko će pobediti do samog kraja, tako da ISKR bit će dobar meč. GG. Lagana konverzacija u Instagram chatu samo poslovno. Jeste, evo sad ću vam pokažem da je samo poslovno. Ne, pa buraz, ste lud, nema za mene, brate, nekih konverzacija ovakvih, onakvih, buraz. Ja imam ženu i toj ženi ostajem veran doživotno. Kraj priče, buraz. Evo. Evo ti. Napisala mi je, evo chat, da vidite. Evo ga chat. Nema, buraz.
Bak, hoće ja boks meč ako bude, ako možda i Valentina Pavlović bude, ako protivnica bude Valentina Pavlović na TikToku, sam upisan na RR Milana, vidjet ćemo ako ti nađemo protivnika ili treniraš. Reago si mi bio na video na kocku i on sam skontao ko je riba. Kao mala sam trenirao od 14. godine i tu mi sad dala ono neku biografiju koja me nije toliko zanimala, ali je realno imamo kao opciju za meč. Tako da kažem vam, ja, Buraz, sam jednoj ženi veran, jesam bio džukela u prošlosti, ali, znaš, skontao sam da je lakše meni, u mojoj situaciji je lakše da nađeš ribu drugu da jebeš nego da ostaneš veran, tako da želim da ostanem veran, želim da uradim ono što je zdrava priča, normalna, što je ispravno i ne želim da povredim svoju devojku, želim da budem srećan, želim da budem miran, da imam miran život, da napravim decu i to je moj cilj za budućnost. Verujem i znam sebe da neću pasti ni u kakvo iskušenje, a slučajno, ako ne daj Bože dođe do nekog iskušenja, ja ću, razumeš, raskinuti s ovim devojkom, neću je tako što ću je prevariti. To sam prošli ja. Respekt, vrat. Tako da nema, Buraz. I verite, moji drugari su u šoku kako su se promenio. Ono, svi su u jebote, Buraz, ono, stvarno si... Ja nisam, brate. Ja verujem od uvijek. Double. Zašto ne dolazi Milana na live-ove? Zašto nije u Beogradu? Ali krenut će opet dolazi čim se vrati. On otišao da chilla malo da se provede. Ele, ajmo da nastavimo. Koliko ćeš srpčića da praviš? I meni je plan da napravim 3 dece, to mi je kao plan, mislim plan, u smislu volao bih 3 dece, a sve preko 3 blagoslov. Mislim, svako dete će biti blagoslov, normal, ali kao to bih baš volao, to mi je želja, a ako budem imao 4, 5, samo će biti još srećni otac, tako da ono, da vole. Što se mene tiče, ja bi, brate, 7 dece, 8, brate, da ih što više bude. Čaj, to je malo previše. Ali 4 dece mislim da je ono, topina, brate, topčina, ti si mala momčina. Da, u nedelju dolazi Joker, dolazi Ilke, u 9 uveče će vratno da krene live, da je vremena da se ispričamo i zajebavamo, doći će, moram pozovem i Vasu, da vidimo da Vaso može, Vaso je brat, tako da napravit ćemo show u nedelju, bit će ludilo, jel čekam. Jel mislite da uzimam krušku i za nedelju? Mada ne vjerujem da će Vasa i Ilke hteti, šta, bole njih kurac, tera da udaraju krušku. Bole ih kurac. Realno, tu smo da pričamo, se zajebavamo. Jedino nogom, brate. Pa to, brate. Kako si krenuo ima kupiš krušku, je. Bukvalno, brate. Kako šljaka nova tastatura. Brate, čuješ kako šalta? Krrrr. Da. Krrrr. To je to. Ajmo dalje. Kaže, ono kad drug proda 6. rundu za redom. Da, mnogo ja. Kod Valentine u uglu Miki da stoji. Da, treba da napravimo date Valentine i Miki, to nikako da organizujem. Menjamo list. Više ne pričam s tobom. To je boli kurac. I mene boli kurac. Znaš koliko mi vrište ja? Važi. Ja ti samo kažem ono što treba da ti kaže pravi prijatelj. A ti možeš, brate, da se ljutiš, znaš koliko mi vrište ja? Znaš kako me boli kurac. Znaš koliko mi vrište? Menjamo list. Više ne pričam s tobom. Kad proda 6. rundu, brate. Znaš koliko mi vrište ja? Strašno. Draga moja, nisi ti neraspoložena. Ti si samo nedojebana. Brate, W, ISKR, realno, Da. riba će ti Kenja samo ako je ne jebeš dobro i redovno. Facts! Ako je redovno. Brate, ako to zvuči vulgarno, ja se izvinjavam, ali to je istina.
Devojka koja dobija dobar kurac i dobija ga redovno, buraz. Šta ona bre ima da se žali? Evo, moja žena peva karaoke, brate, sad u 2 ujutru. Menja sjelicu, a? U Nemti se ne u dnevnom sobite na TV u karaoke i peva. Au, koliko dugo vi niste, znaš kao? Da, ali po tome da, evo, Guk pita po čemu je redovni dobio nadimak, to je to, brate, redovni gost. Sad znamo i zašto je redovan. Redovno ga jebemo. Evo ga ovaj, brate, idi prodaj ruku. Šta je ovom čoveku, brate? A stvarno su ga pukle godine, brate. Baš je prespojio, brate. Baš je prespojio Pečurka, brate. Sad ćete se svi izvinjavati. Izvini, bako! Bože, Sašu. Ovo nisam vidio. Prvo se izvini pa me možeš poljubiti. Izvini, bako. Bako, slab sam na tebe! Tebra, mene samo zanima šta je Chat GPT-u bilo u glavi kad je ovo stvarao, brate. Punišeru, ti si moja prava ljubav. Moja si! Idemo na medeni mjesec, ali na pravi mjesec bakice. No more. Oh my. Šta je brat pisao? A šta je brat pisao u tu skriptu, buraz? Šta je on napisao? Majke ti, još živo me zanima. Jebem ti život, šta će ljudi od se pasti na pamet? A mi dole, AI ili real? Moji snovi be like, bukvalno, brat. Gumena soba za brata. Može sad AI verzija. Chat GPT dok čita šta je napisao da napravi. Brate, kako su ludi, jebeti život. Kaki je lio. Ovo su inače dlake spoda, brate. Da. Kao, jel imate slobodno šišanje? Nemamo. Pitao se što, buraz. Tata, sefovi puni zlata, šefovi su i braća ribe. Vidiš što uradi? Strašno, brate. Napravili su me od dlaka, brate, ošišanih. Ja ne mogu da verujem tera dokle smo došli. Ko Nemtiz. Ma nikad više, bre! Ma nikad više, bre! Ne lupaš. Neću da te vređam, ali neću da ti kažem! Mogu sam se skurčio, bude li ga neko dirao? Jebaću vam reklo i poreklo, samo da kažete. Nećeš lagati! On je tebe jurio po... Što nisam iskočio u 3. 4. rundi? Što nisam iskočio? Pečurka disao kao vepar. Kako je smešan, jebe ti život. Fanovi plus Selimovi ljudi, znači samo dlaka sa glava. Ti se krsti s tobom. A što si ti krstiš, jeli Pečurka, šta glumiš ti? Ima epi napad, brate, pa ono. Svaki put zaostavim ruku. Filipoviću, samo mi nerviri, sljedeći put ima da te bijem sa 120% snage. Jer su pričali da sam bežao. Pa bežao. I sladili su se. Pa bežao si. Sladili su se. Pa imam... Kako sam bežao! A kako sam bežao! Kako sam bežao! Jaka šizofrenija. Jebe ti šizofreniju, brate. Pa nisam bre pička za ponižavanje bre! To se rekao. Bog da mi to nešto radi! Sve... Strašno, brate. Kakav, brate, ja ne mogu verovati. Nosi ti tek flis i Tenčuge je ravno ludilo i sad je neki momak okačio... Neki momak, znaš što sam kači da ja opet reagujem na njega, znaš ono... Brate, ja sa zadovoljstvom dajem ovom digitalcu marketing. Sa zadovoljstvom, jer ako je neko spreman da bude ovoliko retardiran javno, da bi dobio reklamu, ja to poštujem, brate. Ja to poštujem, buraz. Kako sam ja... Kaže, neki momak izjavio, buraz. A zar on nije bio lik u Stuberima ili neka takva priča, brate? Nas.
On bio u Stuberima. Nije. Nije on neki bio... Nije on neki bio... Nekde je bio kurac, brate. Vidi, on snima za YouTube, vidi 1000 pregleda čak ima. Zanimljivo je što sam sad došao u poziciju gde sam otprilike dobio sve što sam hteo. Znači, do sada. A hteo sam, recimo, kabrio, super autić, da se zajebam sa društvom u njemu. Koliko gej, buraz. Ne, lika, stvarno, spaljotino, brat. Brat nosi Richard Mille, buraz, ako je ovo pravi Richard Mille, buraz, ovo je green screen iza mene, buraz, ti lud. Hteo sam brodić koji mi je vezan za bovu ispred kuće na more. Hteo sam da živim na moru. Na more. Ako mi se živi na moru, evo 5 meseci, sad je kraj avgusta, od maja sam na... Ne, spaljen dečko, živ, reč. 5 meseci od maja do avgusta. Da, slušaj, Tech Fleece i Temčuge je ravno ludilo i sad je neki momak okačio kako sam ja blesav što kao smaram. A znaš kao kreće sa terase u Dubaju, znaš, pošto svako ko je uspešan je u Dubaju, znaš, ako odeš u Dubaj ti si, da, na terasi, ako si u Dubaju na terasi ti si automatski uspešan, u čemu god da radiš. Šta god da radiš, da li si, ali jeste pravili da samo traderi i motivacioni govornici flexuju u Dubaju, ovog pun gas. Ja sam jednom bio u Dubaju i ne bi ponovo otišao, buraz, ako ne moram, brat. Ako nije nešto za content, nešto vezano što mogu snimiti samo tamo ili nešto tako. Buraz, Dubaj je meni, brate, on niš spec, brate. Nisam možda oduševljen Dubajem, brate. Čemu? Ljude zato što nose Tech Fleece. On meni kaže, zašto ti prozivaš ljude kada nose Tech Fleece? Ja sam u fazonu, ja ne prozivam ljude, ja pokušavam da im promenim mindset, da razmisle o tome kako sebe prezentuju. Da bi sebe stavili u bolju poziciju. Da bi sebe stavili u bolju poziciju. A on je taj koji te u stvari laže, jer on ti kaže, ne, brate, nosi Tech Fleece i Temčuge. Te bro, ovo kao da pričamo o kocki ili o drogi, te bro, znači kao, ja govorim, on kao govori, da, on kao bori se protiv droge, kao bori se protiv heroina, a ja govorim ljudima, ne ljudi, uzmite heroin, brate, lupite se po veni, razumiješ? Kao ne. Lik se bori protiv patika, alo. Patica je izgoreo na patike, a prvi put vidimo u životu. Bukvalno nebra. U stvarnom svetu to ne funkcioniše tako. Ne možeš da budeš taj lik i da zaradiš puno bara. Puno bara? A lik se trudi da zvuči slabovski, znaš? Tako, ne možeš da budeš taj lik i da zaradiš puno bara. Moraš da budeš ovaj lik koji se bavi time kako sebe prezentuje u poslu, u svemu u životu. A još imam mrvicu, ovdje nisi ni umio pre nego što je snimio ovo. A ako sebe prezentuješ kao lika koji nosi Tech Fleece i Temčuge, teško tebi ljubi. Brate, vidio? Kakav freak show, brate, kakav freak show. A gledaj, ali fore ja sebe, evo ga, vidi, buraz. Nije god, ali je dobar dečko, razumeš? W u chatu za Ronalda, brate. Možemo, tamo kada treba da ispoštujemo, brate, ispoštovat ćemo ga na najjače. W u chatu. A buraz, znaš kako ja sebe prezentujem, buraz? Dođem ispred hotela, parkiram mensori od 700.000 evra, izađem u gaćama. Opet će, brate, svi da mi kažu, hello sir, welcome. Vidiš što mu je neko napisao komentare i ti snimaš video, a imaš nešto belo na ustava, brate. Brate. Ne, strašno. Sklanjaj ga, brate. Hoćeš prihvatiti? Da li će se Muđa boriti protiv Serbijana na BFC? Baš me zanima. Ti boks meč protiv Serbijana. Šanse su ravne nuli da se to desi. Ravne nuli. Može, znači kad bi moglo ispod nule, brate, da ide ono, a da se računa na Ženevskoj konvenciji, brate, o procentima. Ženevska konvencija o procentima. Ova je ode jebote. O jebote. Ljudi, ako može Ženevska na procente. To bi ispod toga, brate. Ali pošto ne ono, to je to. Glej, ljudi mu pišu Ljubomora je čudo, nije aerodinamički prilagođen za ring, otpor vazduha je prevelik. Cava ovo ono. Ja iskreno mislim da nije sisica, da nije cava, da nije, brate, Ljubomora. Iskreno, sad ono, kogo god ono zajebavao Muđu, ono, Muđa voli muda tuđe i to. Buraz, kogo god ga zajebavao i to, realno nije ni cava, niti Ljubomora Buraz, nego samo zna da
brate, je bilo presmešno da on izađe u ring da se bije protiv Serbijana, zna da bi se izblamirao, zna da bi ga Serbijan prebio i jednostavno neće da meni da taj hype koji bi prouzrokovalo da, kako se zove, da on dođe na BFC, razumeš, ponizio bi se, realno, a meni bi dao hype. Za kogod para, ja bi realno Muđi dao, pa, bratu, 60.000 evra, brate. Mislim da je to realno za Muđu, brate. Brate, jer svi bi gledali meč da se bije Muđa. Jer činjenica je da je Muđa većini ljudi bio detinjstvo, ono. Mislim, većini. Dosta ljudi je bio detinjstvo Muđa. Nema ko nije gledao GTA trke. Realno pričamo. I svi ti ljudi koji su ga nekada davno gledali, ili koji ga ne gotive danas, ili šta god, gledali bi njegov boks meč. To je činjenica. Morate gledati iz marketinške perspektive, razumeš? To je činjenica. Treba mi za Snimaju video 750 put, plaćamo strać. Double u četu za Veličkovićku, 32, buraz. Double u četu, to je ova riba što je osvojila iPhone I ja bih volio da svako ko dobije iPhone, ljudi gledajte, devojka je single, verovatno javite se, ima i iPhone, double u četu. Ja bih volio da svako ko je osvojio iPhone da se snimi, da ljudi vide da ništa nikada nije bilo namešteno. Svi dobijaju, mislim, sve ono što sam motao točak pijan, ali to no hate, to ne bi ga. Ajmo! Ljudi, sljedeći izračen za iPhone je... Veličkovićka! Nije 2! Javi se stakljeni! Da nakaš da je tvoj ključ! Ja ovdje ne znam gde sam, burazar. I onda je imela unboxing. Dobro mi nije, znači stigo mi iPhone 17. Ja sam prošle godine dobio iPhone 16 od njega, svaka mu čast, brzo su poslali, legenda čovek. Double u četu, brate, hvala svima koji to pričaju i koji kače, zato što da se zna da brat ništa ne namešta, da se zna da je sve oriđiđi, buraz. Treba na svaku kutiju da se potpišeš, brate. Bravo, buraz, bole. Što si ni setio to prema što Igor posle? 40 iPhone. Jebem li ti sve ti jebem? Sam osvojila kod baki plasita na giveawayu, tako da sad ćemo zajedno da gledamo preko početka videa se zahvalim Bakiku, da se zahvalim Čodi i Stankelu. Što se hvajaš Čodi i Stankeli koji kurac, šta su ti oni dali, bre? Kupu dobar osjećaj. Kako volim da srećem ljude, sve ti jebem! Koja je ovo boja, buraz? Zeleno, šta je ovo? Koja je ovo boja iPhone-a uopšte? Možda je zbog nekog osvetljenja, čekaj kako ga pomeri, možda pređu u neku sivu. Bukvalno je prelepo. Postaće crven za 2 minuta. Ne, ti si prelepa, bre, double Veličković. Bravo, bravo. Dobra boja, realno, nemoj da rimuješ. Čekaj, bre, ko me zove? What the hell? Čekaj, samo neko me zove. Moramo blokirati. U lambu gore vrata, zevovi poje zlata. My bad. Nije muđa. Tako da masku sam uzela neku random, dok mi neki noć sam nove naručila, tako da nas će problem. Da li mu odgovara maska. Pravo, upam. Ja sad moram da ga nameštam, tako da... Dobro u četu, brat! Svaka čast, brate, baš mi je drago što si snimila. Imam te tripove, znači kako ja mogu da kontrolišem svoj um? Ovo su sad gledali. Boga mi, ostalo nam je... A još par TikTokova da pogledamo i idemo dalje, brate. Ovo su gledali. Gdje jeste vidjeli, brate, ovo? Gledajte kola, brate, u garaži u Dubaji. Gledaj, brate, ovo. Uđeš u garažu, BAM, Chiron, Aventador, Spectra, verovatno. Vidio, čovjek ostavio rasklopljenog Konexiga u garaži. Znači, rasklopio auto, ostavio otvorena vrata i kao otišao, kao čao. Ovaj Maserati, MC20, Bentley, Rosara, Don ili Phantom, koji već... Brate, gledaj ti ovo, brate. Šta rade ljudi u Dubaju? Znaš, ono, pomisliš da imaš love i onda vidiš ovo i kao u fazonu jebote, ovo je realno, brate.
Jel realno, buraz? Daš. Morena, nema karena, voda modela. Ni morena, nema karena, crna si cijela, kao Nutella. Usne crvene ko svetla bordela, u struku tanka, u guzi debela. Teora, kako ja Moguće da Bane ovo pravi, bret. Koji Bane retard, bre. Seksi Bane. Ali Tevra, kako ja ribu imam, jel ovo realno? Vidi, kažu Bane najbolji editor od 2024. Buraz, majke mi, ono, double za ženu moju, GG. A molim te, uzmi škod. Dobro, sve smo ovo pogledali, boga mi možemo da stanemo.